a brojne su nove tehnike ili saveti za šaranje vaskršnjih jaja. Ukusi su različiti, ali treba odabrati onu pravu. Ali postoje oni koji neguju tradicionalne načine šaranja, pa tako Milica Janković, novinarka iz Šapca, već godinama uspešno čuva bakinu tajnu šaranja jaja voskom. Pero, sveća, vosak i karton jaja ispred nje. Tako već godinama unazad Milici Janković izgledaju dani pred Vaskrs. Ja sam da šaram jaja naučila od svoje bake, to je tradicija u mojoj porodici. Radim to od 5. i 6. godine, sada je to već rutina, ali mi za svako jaje potrebno nekih 15-20 minuta da bih dobila upečatljivu šaru. Radeći putopisnu emisiju, imala je priliku da proputuje Srbiju uzduž i popreko i tu pronađe inspiraciju i motive. Motive u principu pronalazim svuda po Srbiji. Sve što je vezano za srpsku tradiciju, pirotski ćilim i brojni drugi srpski motivi, pa i sama priroda negde inspiriše da šare izgledaju ovako. Kako zapravo dođe do toga da ono izgleda ovako? Pa u principu ja krenem od jednog kruga, pa onda pustim mašti na volju i svako jaje je unikatno. Nikada ne mogu da potrefim opet isto tako jaje. Pokušavala sam i da fotografišem i da precrtam na papir, ali nije dalo efekta. Na Miličinom stolu neće se naći šarena, već samo tradicionalna crvena jaja. A nalepnice i sličice ne dolaze u obzir. Na mestu gde je bio crni trag od voska, ostaje beli trag, jer na tom mestu jaje ne prima boju. Jaje je malo vruće, onda moramo da budemo oprezni da se ne bismo opekli i polupali jaje. Zašto mažeš slaninom? Slaninom da bi dobilo sjaj. Nakon što dobiju sjaj, jaja idu u korpicu, a za Vaskrs treba izabrati najlepše i najtvrđe. Osim ako nam ne bude žao da polupamo malo umetničko delo. Đorđe Mijajlović, Televizija Nova. Pažnju naše publike skrenula je ulogom u seriji Jutro će promeniti sve, a onda nas je osvojila upečatljivom rolom u Tajkunu. Ovog proleća na Novoj S uživamo u njenim glumačkim bravurama u seriji Novine u kojoj tumači ulogu mlade, ambiciozne novinarke. O liku Tene Latinović, ali i dosadašnjim upečatljivim ulogama koje su joj donele status jedne od najperspektivnijih mladih glumica na ovim prostorima, razgovaramo sa Tihanom Lazović. Tihana, dobro nam došla. Kao što rekoh, gledamo te sa uživanjem u seriji Novine. Igraš ambicioznu novinarku koja upada u arenu političkih mahinacija, raznoraznih spletki, a imaš jednu jedinu želju da radiš svoj posao najbolje što možeš. Kako ti je legla, uslovno rečeno, ta uloga? Jeste li ti i Tena kliknule na prvu s obzirom da imate i iste inicijale? Pa, dobar dan svima, dobar dan vama, dobar dan svim gledaocima, pardon. Pa ja sam jako sretna zapravo s novinama, zato što tek došavši u Beograd sam zapravo shvatila koliko ljudi obožavaju i gledaju tu seriju, jer je, ne znam koliko ste vi svjesni, ali kod vas je puno više se gleda domaća kinematografija, domaći filmovi, domaće serije, tako da sam zapravo bila zaprepaštena kad sam vidjela da me ljudi ovdje prepoznaju i prilaze na ulici tete iz dućana, moje kolegice i kolege, i pričaju mi o novinama, tako da sam prvu sezonu smo snimali prije sad već 100 godina, više se i ne sjećam, ali drago mi je da ste mi oživili to sjećanje na novine. Kako je izgledalo biti u novinarskoj koži? Kakvo je iskustvo? Pa znaš šta, nikad ne bi bila u vašoj koži. Imam malo iskustvo kao novinar, kad sam u srednjoj školi pisala za jedan časopis koji se bavio problematikom mladih u Zadru. Tako da sam nakratko bila novinarka, ali nije vam lako. Znači, to je sve što ću reći. Serija Novine u Hrvatskoj je počela da se prikazuje još 2016. godine, stekla je status, rekao bih, klasika. Umeđu vremenu stigla je i do Netflixa. Sve to zvuči zaista fantastično. Kakvo je tvoje iskustvo, kakvo iskustvo nosiš iz rada na ovom projektu? Pa ja zapravo najviše volim raditi s Dadom Matanićem. Mi već imamo te neki odnos, brat-sestra. Skoro svaki projekt već radimo zajedno. Tako da su to stvarno najljepše iskustva. I super je zapravo, mislim, zato se i bavim ovim poslom, zato što, pardon, jako mi buči, sekundu, jeste.
Šta sam htjela reći? Da, zahvaljujući Netflixu mi se javljaju ljudi iz cijelog svijeta i to je zapravo najljepše kad dobiješ poruku iz Argentine, iz cijele regije, od svukud ovoga, gdje ljudi zaista, ono, imali smo čak situaciju da su neki Norvežani došli u Rijeku, da smo ih sreli na ulici, da su rekli da su došli u Rijeku upravo zbog novina. Tako da je to, mislim, razlog zašto se bavimo ovim poslom. Branka Katić nam je bila gošća i, i na nju je rad u ovoj seriji ostavio, stekao se utisak, snažan utisak. Kako si ti doživjela Branku Katić? Da li ti je dala neki možda dragocen glumački savjet? Ma, Branka je ono ogromna jedna legenda i zapravo sve najljepše imam reći o toj predivnoj, skromnoj, normalnoj, prirodnoj ženi. Uživale smo skupa, jako smo se puno smijale i ovoga, jedva čekam da opet nešto zajedno radim. Mislim, na ovom projektu smo postale i prijateljice, nismo samo više kolegice i stvarno je ovoga velika stvar kad neko gledaš cijeli život kao mali i sad ste u istom kadru zajedno. To je stvarno ovoga lijepi osjećaj. Osim Branke Katić, tu je i tvoje iskustvo rada sa Draganom Jelogarlićem, koji je bio tvoj partner u seriji Tajkun. Dakle, pripadaš mlađoj generaciji, a već možeš da se pohvališ saradnjom sa najvećim imenima glumačkim na ovim prostorima. Pa da, nekako sam imala ovoga sreće, možemo to tako reći. Dragan Bjelogarić je isto neko koga sam ko mala gledala i divila mu se i sad odjednom radim s njim. Ovoga, ali stvarno nosim ono najljepše iskustva i sa Tajkuna i sa novina i... Mislim, Tajkun je za mene bio isto tako vrlo šokovit zapravo projekt, jer kao što sam rekla, ja dolazim iz Hrvatske, dolazim iz nekog art house miljeja i sad jednom ovdje snimam seriju koja je toliko popraćena, bila je jako gledana ovoga, još pogotovo jer se emitiralo u doba onog najvećeg lockdowna. Tako da sam zapravo iznenađena koliko ljudi ovdje prate domaću produkciju i to mi je ovoga predivno. Iz tvog dosadašnjeg iskustva, da li smatraš da je talenat i predanost poslu zaslužen za uspjeh ili ništa, ničega nema bez sreće? Uf, to je teško pitanje. Mislim da svega mora biti pomalo u tom koktelu. Mislim da je naravno jako važan talent, važan je rad, važna je predanost u ovom poslu, najvažnije je trajanje. Jako brzo se možeš istrošiti, pogotovo kao mladi glumac, ali naravno bez sreće... isto, ništa od toga. Tako da se mora tu biti ovoga, jako puno faktora. I negde sam pročitao da priželjkuješ da neko napiše dobar ženski lik. Kakvu to ulogu priželjkuješ? Pa, mislim, poznato je da ima puno više muških uloga. To uvijek iznova treba govoriti. Ženski likovi su uvijek malo površnije napisani, ali opet ponavljam, imam sreće da radim evo i sa Dadom koji iznenađujuće dobro razumije i piše ženske likove. Imala sam sreću da sam sad i snimala u Italiji sa talijanskom redateljicom. Sljedeći film također pripremam sa Vanjom Juranić, ženskom redateljicom koja je divno napisala lik. Tako da ipak se stvari nekako pokreću, ali mislim da uvijek moramo na novo ukazivati na to da i dalje nema dovoljno dobrih ženskih likova. Gledali smo te i u filmu Posljednji Srbin u Hrvatskoj, koji ima jednu jako, rekao bih, snažnu poruku. Tihana, ti si neko ko ne beži od društveno angažovanih uloga i ne beži od toga da priča o tako važnim temama, da ih jasno i glasno izneseš svoje mišljenje. Koliko ti je to donela, koliko te je koštalo u dosadašnjem toku karijere? Pa, mislim, ja nekako se bavim ovim poslom ne isključivo da budem neka glumica koja izgovara neke replike, nego volim reći da duše imala sam i sreće da su me birali jako dobri projekti, ali mislim da je nekako naša dužnost da progovaramo o stvarima koje su važne. Ok, Posljednji Srbin je satira, ali mislim da je užasno, da je to zapravo užasno inteligentan humor i da je jako dobro, da možda najbolje opisuje zapravo konflikte na ovim prostorima. Ja sam često govorila svoje mišljenje o svemu i svačemu, često sam bila i napadana, ali mislim, ne želim šutjeti, želim dalje nastaviti progovarati. Zapravo bi najviše voljela da mogu svojim radom, filmovima i kazalištem nastaviti ovoga progovarati i nešto, ako jednu osobu u publici uspijem natjerati da razmisli o nekoj temi, već sam napravila jako puno.
I Tihana, evo, bližimo se kraju ovog našeg razgovora. Za kraj moram da ti uputim jedno lično pitanje. Nadam se da mi nećeš zameriti. U seriji Tajkun gledali smo i Baneta Trifunovića. Ne znam da li ti je poznat taj glumac. On je, igrom slučaja, tvoj emotivni partner. Ono što mene zanima jeste koliko je za glumca teško ili lako kada je u vezi sa nekim ko zna kako je to baviti se takvim zanimanjem. Čekaj samo da nešto probam. Čekaj, ne znam li uspjela okrenuti kameru, ali upravo u ovom trenutku... Već sam došli do ovog pitanja, eto, igrom slučaja prekida se veza, ali nije se prekinula. Ne, htjela sam samo zapravo okrenuti ovoga i pokazati kako Bana zapravo drži sad ovdje stalak s kamerom i snima me. Evo, maše i on. Dobro, odlično te vidimo. Dakle, pitanje je bilo o Banetu, molim te da mi odgovoriš. Da. Aha, moram, jel? Ovoga, ma mislim... Ne znam, ja sam prije mislila da nemoguće biti u vezi sa glumcem, ali evo moguće, to je sve što ću reći. Dobro, Tihana, puno hvala i veliki pozdrav iz Beograda. E, hvala puno, vidimo se. A mi idemo dalje. Kompanija United Media danas je pokrenula novi kanal iDJ Kids namenjen deci od 2 do 5 godina. Na tom kanalu će mališani imati priliku da prate svoje omiljene crtače, među kojima su Pilići, Slonići, Lola i Mila i Vesela Farma. Zbog toga je naš online gost Marko Radović, direktor kanala. Ja se nadam da nas Marko čuje. Samo sekund. Marko, vidimo te, okej je. Dakle, hvala puno što govorite za među nama. Ovaj sadržaj bio je dostupan do skora na YouTube kanalu i to već neko vreme. Zbog čega ste odlučili da ipak pokrenete televiziju sa manje više istim sadržajem? Pa ovo petogodišnje iskustvo koje imamo i to naše pozicioniranje na YouTube-u kao najpopularniji kanal za decu nam je samo dalo vetar u leđe da probamo i da publiku koja je ostala lojalna malim ekranima, tu TV publiku, da ih zainteresujemo i da izmerimo tu popularnost i na taj način. Upustili smo se u tu borbu pre nekih 5 godina, zaista je na digital, na YouTube-u je velika konkurencija, ima pregršt kanala za decu, pregršt sadržaja što od lokalnih produkcija, što je stranog sadržaja i zaista trebate tu da se izborite sa svim time i da roditelji zapravo izaberu vas i povere pažnju svoje dece i vreme koje će dete provoditi gledajući neki sadržaj za decu vama. Mi smo to uspeli baš kroz te pesmice i sadržaje koje ste naveli. Nadamo se da ćemo sada i sa TV kanalom to nastaviti u tom pravcu. Marko, koliko će se program razlikovati od ostalih dečijih televizija? Pa to je naš glavni adut sada. Na ostalim dečijim televizijama većinski se emituju crtani filmovi. Mi kroz iDJ Kids kanal smo se pozicionirali tako da je to muzički dečiji sadržaj, znači muzička dečija televizija prva. Većina sadržaja će biti pesmice, dečije već poznate roditeljima, poznate ovom podneblju. Tako da nastavit ćemo i sa produkcijom takvog sadržaja. Biće i blokova crtanih filmova, naravno popularnih Bilića, Lola i Mila i ostalo. Ali većina sadržaja će biti pesmice, jer su se generalno pesmice pokazale kao nešto što deci najviše prija, nešto što ima skreće najviše pažnju i kroz šta možete da im neke lepe poruke i pošaljete. Evo Marko, da vas pitam još ovo, da li možete da nam otkrijete ili najavite neke od važnijih novina kada je reč o crtačima? Nastavit ćemo naravno sa razvojem Pilića kao najpopularnijeg brenda sa YouTube-a. Ono što je takođe važno, mi smo sada, ja mislim, lansirali Srbiju i Crnu Goru, sav sadržaj će biti lokalizovan i na ostale zemlje regiona, kao i Bugarska i Grčka, i u narednim mesecima bit će pušteni tamo. Tako da različitih program ćemo se potruditi da ponudimo, pored ovog što su ljudi navikli od iDJ Kids. Marko, puno hvala što ste govorili i bili među nama. Hvala vama. Svet kakav želiš je društveno odgovorni projekat koji je nedavno pokrenula kompanija A1. U okviru projekta izdvojit će se 10 miliona dinara za podršku projektima u oblasti javnog zdravlja, obrazovanja i ekologije. Zbog toga je danas naša gošća Tamara Kojić, inicijatorka Rok kampa za devojčice i akcije Kilometar kose. Tamara, dobar dan i dobrodošli među nama. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Hvala što ste tu. Ja bih da krenem od vas, gotovo čitav vaš život svodi se na aktivnosti koje su društveno odgovorne. Kako izgleda rad na takvim projektima u zemlji kao što je Srbija? Koliko je težak?
Mislim da ne možemo baš da merimo koliko je težak svakome, da, i vaš posao je težak. Ono što nas sve nekako vodi jeste naša motivacija za time, jel da, i neka svrha koju imamo. Tako da moje iskustvo je da sam ja paralelno sa nekim mojim zvaničnim poslovima uvek želela i insistirala na tome da imam i neki projekat koji radim iz duše. Tako da su to bili zaista projekte koji su pomagali zajednici oko mene ili nekim ljudima sa kojima možda i nemam toliko kontakta, ali mislim da ne bih pričala o tome koliko je težak, nego koliko je bitan za čoveka i koliko je mene to u stvari oplemenilo. Evo da krenemo od toga, gde se nalazi inspiracija za takve projekte? Možda je samo meni inspiracija baš nekako očigledna i svuda oko nas. Često govorim o tome kako liderstvo nije baš neka veština koja se uči, jel da, u školama, nažalost, a nekako je ostala rezervisana za biznis, a zapravo baš takva vrsta vođstva može da preokrene mnogo toga. Ja često kažem ljudima kada oni kažu pa dobro, ali ja bih nešto da uradim, ali nemam tačnu ideju odakle da počnem, ja kažem pa pomozite sebi, evo nađite kakav vi problem u ovom trenutku imate i pokušajte da ga rešite na neki najmanji način. Ako već vam je baš super u ovom trenutku, razmislite šta biste voleli kada ste bili mlađi, da je postojalo, a nije bilo tu za vas, kakvu vrstu podrške biste voleli da ste imali, ili razmislite o sebi u budućnosti. Šta biste voleli da postoji u svetu u kom živite i obezbedite da makar počne da se dešava ono što je vama potrebno. Da, na koja iskustva su ostalo u najlepšem sećanju? Jel može neki primjer? Mislim da je jedan od projekata koji je nekako meni potpuno neplanirano i doveo nekako u javni svet jeste kilometar kose koji je za cilj imao prikupljanje kose i pravljanje perika od prirodne kose za decu koje su zbog lečenja poput hemioterapije ili zbog bolesti ostale bez prirodne kose. To je neka vrsta psihološke pomoći koja je izostajala do tada. Meni je to baš mnogo značilo zato što sam počela sa jako skromnom idejom da se napravi jedna perika da se jednom detetu pomogne, onda je to na kraju poraslo u tako nešto veliko kao što je nacionalna kampanja Kilometar kose. A kada je reč o kampanji Svet kakav želiš, zbog čega ste odlučili da uzmete učešće u njoj? Da, ja sam, stvarno imam veliku čast da budem deo ekspertskog tima i da sarađujem sa kompanijom A1 na ovom projektu. Ono što je razlog zašto sam ja odlučila jeste, da se priključim, jeste to što se jako mnogo govori o ovim temama. Mi imamo često tu priču, ali ne rade baš svi direktno na poboljšanju sveta oko nas. Prepoznala sam da ja jedan zaista sa ovim velikim budžetom i zaista ogromnim timom, svojim resursima, odlučio da napravi neku pravu promenu i meni će biti baš drago da budem deo te promene. I šta sve možemo da očekujemo od ovog programa? Koji je njegov, hajde da kažemo, glavni cilj? Da, pa vi ste već spomenuli da zapravo već postoji određen budžet koji će se rasporediti za projekte koji se bave ekologijom, zaštitom, javnim zdravljem i obrazovanjem. Ono što je odlično jeste da će zapravo svi imati priliku da učestvuju i da biraju u stvari kakav je to svet koji želimo i na koji način će se taj novac rasporediti. Tako da to je nešto što nas čeka u narednim mesecima i mislim da ćemo imati priliku da se upoznamo sa time koliko fantastičnih inicijativa zaista postoje u Srbiji i da malo više pričamo o njima. I koliko je važna i efikasna takva vrsta delovanja? Mislim da je izuzetno važna i naravno kompanija kakva je A1 može da izdvoji veći budžet za takve aktivnosti, ali mislim da je bitno da svako od nas može nekada da pomogne, možda ne finansijski, nego nekim dobrim gestom, izdvajanjem svog vremena, energijom, tako da mislim da je jako važna i mislim da je kao i uvek bitno da se ujedinimo oko takve stvari. Tamara, puno hvala što ste bili među nama. Hvala vama. United Media je saopštila da je, planirajući da pokrene dnevni list Nova, kontaktirala sve kompanije koje se u Srbiji bave štampanjem novina i magazina, ali do sada ni jedna nije prihvatila posao, čak ni kada im je ponuđena viša cena od tržišne. Štamparije u državnom vlasništvu, Politika i borba, kao i privatne Ringer Axel Springer, Color Press i Grafo Produkt, nisu prihvatile posao štampanja novine uz različita objašnjenja, koja ne odgovaraju realnosti, navodi United Media. Sve štamparije, kako se dodaje u saopštenju, imaju kapacitete za štampanje novih novina, ali taj posao odbijaju iz očiglednog straha da mogu imati posledice.
Iz United Medije dodaju i da vlada Srbije ne bi smela da ignoriše to prisustvo straha, jer to ukazuje na alarmantnu situaciju medijske neslobode u Srbiji. Dodaju i da se o ovome pre 10 dana obavestili premijerku Anu Brnabić i ministarku kulture i informisanja Maju Gojković i pozvali ih da učine sve kako bi se svim medijima omogućilo da na tržištu posluju pod jednakim uslovima. A bilo je to sve za danas. Uživajte u svim ovim prazničnim danima i ne zaboravite da nas gledate u ponedeljak kada će sa vama biti naša Maja Nikolić. Do tada sve najnovije vesti potražite na portalu nova.rs. Prijatan ostatak dana.